Dobar dan i dobrodošli u Presek, emisiju koja, kao što ime kaže, treba da pruži uvid u unutrašnjost onog što se dešava u našoj književnoj sadašnjosti, onoga što se uslovno desilo pre sekunda, za što mislim da je vredno da ostane upamćeno. Presek je zamišljen početkom 2020. godine u Beču, sa namerom da se studentima i svima ostalim koji su zainteresovani za južnoslovensku književnost i kulturu približi i predstavi najsavremenija aktuelna književna produkcija. Fokus ovog serijala biće zato usmeren na pisanu i usmenu reč. Zbog toga, ovog puta je s nama Rastko Lončar, pesnik iz Novog Sada. Rastko Lončar je rođen 1993. godine u Kninu. Osnovnu školu je završio u Kaću, srednju školu u Novom Sadu. U istom gradu je okončao i studije srpske književnosti kao i master studije. Pored poezije, Rastko Lončar se interesuje za književnu istoriju, prozu i dramu. Do sad je objavio zbirku pesama Nervi od Volframa 2017. godine, za koju je dobio nagradu Stražilovo i nagradu Matićev šal. Nedavno je objavio i zbirku Sumovrati. Obe knjige je objavio u Brankovom kolu, a takođe ovaj pesnik radi i kao profesor srpskog jezika i književnosti u gimnaziji. Na času obrade Seoba Miloša Crnjanskog, jedan učenik je kod Rastka Lončara rekao da je protagonista Seoba zagledan u krajnji narandžasti kvadrat, na što mu je nastavnik odmah dao čistu peticu. Poezija Rastka Lončara pokušava da uhvati intimne i suptilne unutrašnje procese i da osvetli one prostore i promene koje se odigravaju u stalnom sukobu svesnog i nesvesnog, javnog i intimnog, naposletku racionalnog i emotivnog. Pritom, ovaj autor se igra jezikom kao retko ko od savremenih pesnika, oslobođen straha od izmišljanja novih izraza i pojmova, gradeći tako originalni pesnički svet koji naizgled nema ograničenja ni u formi ni u tematici, što sve ukupno čini da njegova poezija istovremeno bude duboko proživljena, intimna i što je najvažnije zabavna. Zbog toga želim da pozdravim našeg današnjeg gosta. Dobar dan Rastko i dobro nam došao. Dobar dan Uroše, bolje te našao. Verovatno si pogledao emisiju sa Irenom Plavić pa smo nju započeli sa jednim čitanjem, odnosno predstavljanjem kroz pesmu po izboru autora, tako da bih zamolio i tebe da sad ako možeš odabereš jednu pesmu koja tebe najbolje predstavlja i da nam nakon čitanja kažeš zbog čega si odabrao baš tu pesmu i šta ona za tebe znači. Sa zadovoljstvom to bi bila pesma Poezija iz moje prve knjige Nervi od Volframa. Ona stoji na poslednjem mestu u prvoj knjizi, a odlomak iz nje na prvom mestu u drugoj, dakle kao organska veza između dve faze u stvaralaštvu. Nisam ja sišao s uma. Da li sam se na njega kad i peo? Vidiš li me kad srećnog, to je gluma, unutra se raspadam. Deo po deo na leđima vezane rukave košulje, na podstanarke, na dnima čaša, na urlik pseta, na ludilo rulje, na bezbroj očajničkih očenaša. I dom svoj dižem pod tuđim stolom, Bogu se obraćam sa izvini. Nazvah se 13., 14. i 15. apostolom, a sakrivam Skota u suštini. Ali nije važno, uskrsnuću iz nekog podruma, bagrema i belih rada napiti se. Nisam ja sišao s uma, ja sam s njega pao u ambise. Dakle, zašto konkretno poezija? Meni lično je bila jedna od možda najdražih mojih pesama kada sam završavao Nerve. Za početak ona je, čini mi se, nailazila na najbolji prijem kod slušalaca, pošto, kako bih rekao, uglavnom sam je čitao u društvu ako smo uzimali pa jedni drugima predstavljali svoje stvaralaštvo. Imali smo tada i jedno sjajno društvo, književne dužnike, nastupali smo po Beogradu i Novom Sadu. Danas su to sve, čini mi se, sjajni mladi pesnici, Miloš Marko, Katarina Pantović koja je nedavno objavila i prvu knjigu Unutrašnje nevreme u Matici, Stefan Basarić, Nikola Čavić, njihove prvence zvanično još uvek čekamo, ali verujem da će to biti jedna sjajna priča. Naime, poezija je bila, čini mi se, završetak faze koju sam započeo 2017. godine, jedan životni presek u tom trenutku, a i danas čini mi se kao da je bila svojevrsni uvod u ono što ću proživjeti u Sumovratu. Dakle, nešto sa čime sam se lično intimno saživeo i kako bih rekao, kod mene uvek merilo koliko je pesma dobra, jeste činjenica da želim da je naučim na pamet. Dakle, da je znam u svako doba dana i noći, da tako kažem. Dobro, jasno. Ja sam u uvodu u biografiji rekao da tvoja poezija zapravo predstavlja jednu igru kakvu nisam do sad sretao kod savremenih pesnika, pogotovo kod mladih pesnika, jer postoji neki strah od igre i rada u stvari na jeziku, izmišljanja novih reči i tako dalje. Naravno,
ti to znaš, kao i svako ko se bavi srpskom književnošću, da je to jedna dugotrajna tradicija kod nas, da zapravo se uspostavlja i može se naći i kod Kodera i kod Laze Kostića, posebno kod vinavera u 20. veku, ali da je vrlo retka zapravo u 21. veku i da čak i kad postoji ona je više nekakvo kinđurenje književnosti, a ne prava potreba za igrom. Pa me zanima koja je tvoja pozicija što se tiče takve igre jezika i zbog čega, odakle je uopšte potreba za smišljanjem novih reči, kalkova, svega onoga što je zapravo najzanimljivije kod tebe u poeziji, a što se tiče jezika. Lepo si primetio u suštini, dakle, kod nas ta linija zaista potiče od Kodera. Mislim da ne bih mogao nađem pametnije objašnjenje, nego da suštinski to je nešto što je poteklo iz poezije koja se meni sviđala kada sam čitao. Dakle, kako kažeš, kod Kodera, potom Vujica Rešin Tucić, takođe jedan fantastičan neavangardni pesnik koji je, ne da se igrao jezikom, nego ga je uništavao, izvrtao ga je na postavu, tako reći, u pravom smislu te reči. A i onda pratići, recimo, izučavajući njegovo pesništvo, nilazio sam na druge autore koji su to činili. Dakle, malo sam se retroaktivno vraćao na Lazu Kostića, jel te upravo Tucić primećuje kako su i Laza Kostić i Zmaj suštinski učili od Kodera. A ironično u cijeloj priči jeste da je Koder ostao u jednoj stvaralačkoj senci, da tako kažemo. Dakle, naravno to je vinaver, ali ja bih izveo recimo i naveo primer Oskara Daviča, dakle, jedan apsolutni mađioničar jezika u našem 20. veku, zajedno sa pomenutim vinaverom. Jel te ima naravno i poznijih pesnika koji su se time bavili sa većom ili manjom uspešnošću, ali kod mene mislim da poreklo potiče upravo iz želje da se igram, tako reći, dakle da pesništvu ne pristupam kao nečemu fatalnom, nečemu što apsolutno određuje, nego pre svega nešto što može da bude izvor zabave, tako reći, a istovremeno ne isključivo rovarenje po duši, kako to čini mi se kod izvesnog broja danas mladih pesnika jeste prisutno. Dakle, možda doza prevelike ozbiljnosti koja se meni lično ne dopada, pritom neću kažem da nema umetnički kvalitet, ali to je, što se kaže, prosto nečiji senzibilitet čitalački. Tako da u jednom momentu sam razmišljao o tome, čak sam pokušavao da tumačim moju želju da se igram rečima, svešću da čitavu civilizaciju danas posmatram kao jedno ubrzanje, pa se samim tim, jel ti, reči se udaraju, stvaraju nove reči. U drugom momentu sam pokušao to sebi da objasnim kao tihi bunt protiv one ideje Rolana Barta, da je autor mrtav, da je sve što mi možemo da napišemo već neko drugi hipotetički mogao da napiše. Moja ideja je bila kao da li bi mogao ako ja sad krenem da izmišljam reči, tako dalje, međutim čini mi se da je to sve bila jedna ranija faza, da u suštini svega ostaje zaista samo želja da se čovek igra. Da, meni se čini da tu ima mnogo više od same igre, zato što je vrlo uspelo estetski i semantički to što ti radiš u poeziji, ali zar nemaš neki strah kad pogledaš na ta imena koje smo sad pomenuli od Kodera pa i vinavera, da su to nekako pesnici koji su ostali u senci, možda upravo zbog te hermetičnosti, da upotrebim tu reč ako je ne volim, zbog te zatvorenosti jezika koji nije mogao da dođe do široke mase. Zar se ne plašiš da to možda neće biti sudbina i tvoje poezije? Pa, kako bih rekao, trenutno ono kad ne stvaram sa idejom da treba da traje neki duži vremenski period, to jest ne posmatram svoju poeziju iz perioda, primer radi za 50 ili 100 godina, već prosto nešto kao, neću kažem ni trenutno, ali mogućnost da pobedim sebe u datom trenutku, da tako kažem. Dakle, opet kod Kodera, jako je diskutabilno suštinski zašto je on uopšte ostao zaboravljen, neki će opet reći da je to zato što rečnik njegovog pesništva nije sačuvan i tako dalje, ali iskreno govoreći ima i drugih pesnika koji su ostajali zaboravljeni opet iz ovog ili onog razloga. Ja sam po prirodi čini mi se pomalo inatna osoba, pa sam odlučio da se bavim bar u naučnom radu, pomenuli smo moje književno-istorijsko bavljenje, dakle pesnicima koji su čak i iz političkih razloga ostajali zaboravljeni. Dakle, na masteru sam pisao život i delo Velesa Perića, koji je za mene ostao jedan od učitelja, dakle pesničkog oblika u pravom smislu te reči, ali on je uspeo da ostane zaboravljen kod nas zato što je 2 puta bio na Golom otoku i neko ko nije hteo da promeni svoje životne stavove, tako reći. Iskreno govoreći, jedan takav pristup, dakle želja da se ne menjaju životni stavovi, nezavisno od toga kako će budućnost gledati na nas, mislim da je nešto što zaista koristim kao svoj životni kredo, tako reći. Dakle, mislim da kvalitet, ako u ovoj poeziji ima kvaliteta, nužno mora da ispliva u jednom trenutku. Da li će biti šire ili manje prihvaćena, opet pomenuti Veles Perić je u period od 46. do 49. bio najpopularniji pesnik
za mlade u Srbiji, da bi ga potom vreme pojelo sledećih 50 godina praktično. Ali to su, čini mi se, samo neke dnevno-političke varijante i Kodir je na kraju krajeva krajem 80-ih isplivao i danas je suštinski deo kanona kao takav. Da li ostaje hermetična ili ne, opet nije svaka poezija, čini mi se, za svakoga. I ja ponekad recimo mogu da prepoznam vrednosti pesnika koje suštinski ne čitam, ali ne mogu da im negiram vrednost, da tako kažemo, i opet tu se vraćamo na priču o senzibilitetima, tako reći. Tako da suštinski mislim da nema straha u pravom smislu te reči. Da, dobro, treba da pomenemo da ti zapravo radiš i u gimnaziji kao profesor, ali si ujedno i pesnik i neko ko je završio književnost i master studije književnosti i sprema se za doktorske, pa me interesuje šta misliš o tome, da li je zapravo uloga savremenog pesnika da vadi negde iz arhiva te pesnike koji su nekad postojali i da u stvari u svoju književnost i u svoj taj pesnički svet unosi citate nekih možda ne glavnih tokova književnosti i poezije koji su nekada bili, pošto mi se čini upravo da ti radiš nešto tako. To definitivno mogu da složim. Primjer radi kada sam s učenicima spremao različite priredbe i tome slično, jel te, ako su prigodne ovakve ili onako, uvek se iskopa neki drugi pesnik. Imam naravno slučajeva kada se učenicima dopadnu, tako reći, neudžbenički pisci, tim pre što, budimo objektivni, kod nas se čitanke nisu menjale praktično 30 godina, dakle od raspada bivše Jugoslavije, kod nas je maltene isti program. Evo sad konačno počinje reforma, ja se nadam da će do kraja 4. godine biti zaista kvalitetnije i da će nuditi širi uvid u srpsko pesništvo, jer budimo realni, naša savremena poezija se ne završava 1960-ih sa Brankom Miljkovićem i sa Desankinom Tražim pomilovanje, eventualno ako neko dobaci do Matije Bećkovića, jel te? I mislim da za početak taj srednjoškolski pristup književnosti suštinski ono što u izvesnoj meri ograničava mlade pesnike. Dakle, imao sam prilike da sarađujem i još uvek, jel te, hvala Bogu, sa mnogim mladim, još mlađim ljudima, hajde tako da kažem, jel te, koji stvaraju i njima treba zaista ponuditi nove mogućnosti pesničkog izraza, jer ako krenu da se nastavljaju samo na onu tradiciju koja je trajala do Prvog svetskog rata ili eventualno do hermetičnog Miljkovića, mislim da će mnogo da propuste. Naša poezija u poslednjih 50 godina je doživela zaista velike promene i krivo mi je što se do sada nije pronašao istoričar koji će to adekvatno da isprati u pravom smislu te reči. Dakle, čini mi se u izvesnoj meri ni antologičarskog poduhvata tih razmera nema, a o književno-istorijskom, jel te, čini mi se da i ne govorim. Uglavnom ima pokušaj praćenja jedne tradicijske linije, bilo da je ona rušilačka u smislu neoavangardna ili postmoderna, ili pak da je kanonska u smislu nastavak nekih modernih tendencija, da tako kažemo. Tako da mislim da zaista uloga nastavnika, profesora, kako god učitelja, jeste da između oslog širi i otvara vidike, a to može, čini mi se, jedino ako je i sam širokih i otvorenih vidika, jer u suštini šta onda postoje školovanje? Onda profesor samo postoji kao posrednik između zadataka i neko ko treba da oblikuje učenika, a to je, mislim, nešto što je zaista grehota u 21. veku. Da, pa slažem se. Nekoliko puta si do sad pomenuo kanon. Pa bih se vratio na tvoju knjigu Nervi od Wolframa, za koju si dobio nagradu Stražilovo i Matićev šal. I čini mi se da nagrade negde pomažu bar mladom pesniku da se dobro pozicionira na pesničkoj sceni i da se izdvoji iz mase koja ga okružuje, pogotovo u poeziji koja se sad baš masovno objavljuje, a gde ne postoji nekakva, neću da kažem cenzura, ali gotovo da ne postoji urednički odbor koji to objavljuje. Pa me interesuje kakva je tvoja pozicija prema, što se tiče književnih nagrada, kakav je tvoj stav uopšte prema njima, da li misliš da one pomažu pesnika ili mu u nekom smislu možda i odmažu? Mislim da pre svega zavisi od, ne toliko od toga koje ime nagrada nosi, nego ko je suštinski onaj ko dodeljuje tu nagradu. Dakle, imali smo slučaj, jel te, da Bora Đorđević dobija nagradu koja nosi ime po Ivi Andriću, jel te, što je ispalo najblaže rečeno komično u celoj priči, tim pre što je Bora, svaka mu čast, jel te, na ranom stvaralaštvu, ali napravio slikovnicu svojih fotografija sa letovanja sa 4. suprugom po redu, ako ja dobro brojim, sa razmakom između redova 2-0, jel te, dakle knjiga od 200 strana u kojoj ima možda 10 stihova koji valjaju i tako nešto, jel te, krstiti Andrićevim imenom je najblaže rečeno blasfemija, ali
To je sad već pitanje čitavog koncepta naših književnih nagrada. Što se tiče mladog čoveka, opet mislim da nagrade i takako mogu da pomognu. Ali daleko je bitnije, čini mi se, pozicionirati se u, neću da kažem krugovima, ali pokušati, ako ne naći podršku, a onda sam započeti nešto novo. I okružiti se ljudima koji imaju zaista pozitivnu energiju, koji žele da konstruišu nešto novo i koji žele aktivno da učestvuju u tome. Nažalost, jel te, kod nas se neretko dogodi ona varijanta da čovjek želi sam da izgura kola uzbrdo, a da u tom trenutku niko neće da pomogne, nego kad krene, jel te, konačno lagano, bez potrebe da se upire i da se gura, onda uglavnom dobar deo ljudi hoće da se priključi tom projektu. Nažalost sad, da li je to isključivo kod nas ili je to civilizacijski problem zapadnoevropski, kako god, stvarno nisam siguran, ali mislim da zaista treba, kad smo već ovako mladi, da ako krećemo ne od, kako bih rekao, od već zadatih temelja, jel te, ako već neće niko da nas vuče, onda moramo sami da poguramo, tako reći. Tako da svakako nagrade jesu nešto što pomaže u smislu afirmacije od strane starijih kolega, jel te, ukoliko su pak to zaista afirmisane imena koja nećemo povezivati sa kakvim marifetlucima, mahinacijama ili kako god to nazovimo, ali u tom smislu mogu, čini mi se, da budu zamka, jer jel te, nekad se kod nas književne nagrade svode na lepo ištampanu zahvalnicu, primjera radi i tako dalje, i videli smo, jel te, kod nas suštinski nagrada mnogo vredi i mnogo je priznata ako je dobro plaćena, u suštini. Dakle, manje više kao i uvek kada je neko spreman gotovinom da stane iza svog suda, onda to zaista znači, tako reći. Tako da vidjet ćemo kako će se to razvijati u budućnosti, u suštini. Sve je dvoseklo, jel te, po prirodi. Da, slažem se sa tobom po pitanju književnih nagrada, ali ne bih sad da ulazimo dublje u to, zato što mi se čini da je u poslednje vreme, zbog Ninove nagrade i svega što se dešava, pa uopšte i zbog Hankija i na kraju zbog Boba Dilana sa kojim je sve počelo, čini mi se da su književne nagrade zapravo dobile mnogo više prostora nego što je potrebno. Ja sam uveren da treba pričati o uzroku, a ne o posledici književnosti. Pa bih te zato zamolio da pročitaš još nešto iz tvoje poezije, da se vratimo u književnosti. Naravno. Evo recimo iz druge knjige, Sumovrat. Treba pronaći neku da nije predugačka, čini mi se. Evo, primjera radi. Tavorije. Moram ća. Ovde tavore blavori svih vrsta. Uteklice s koca, otpalice s krsta. Promašeni, pogađani ćorkom, obešeni elastišem. Oženjeni starom dobrotvorkom, zžabani sa babom, zbratimljeni s mišem. A živi su mrtvi. I njihova zubala 10 reči pred njima klepeću. Ne znam bil se čija za njih udala, ali moja sujata, moja, bogme, neću. Moram ća. Ne bih pre vremena u ponoru adnom da sam senka njima, nepregladnom. Neka me satiru u zavidnost svoju, skriven za imena besni puk nek gazi, jer ja videh Troju, a videh i Bengazi. Ali ne videh kraj očiju sklepostihač slepi, kako senka pred čovekom može da zastrepi. Moram ća. Dalje od stvari u trošnom zagušenog krika, dalje od svih trulih lestvičnika. Tražiti u viru mesečevoj meni, izvan živog blata polokane pljoske, ako ni tamo nema ko bi hteo meni, sam ću sebi dati do svetla lopovske. Hvala, to je bila pesma iz tvoje nove zbirke Sumovrati, čiji naslov i ova pesma koju si sad pročitao svedoče o toj igri o kojoj pričam i koja je meni zapravo kod tebe najzanimljiviji, u stvari književni postupak, da ga tako svedemo. Mislim da je to mnogo više od književnog postupka, naravno, ali pa ja sam u ovom serijalu zamislio da razgovaramo o književnosti, ali da ne analiziramo previše sopstvena dela, tako da ne bih voleo ni da pitanja budu usmerena ka tumačenju, ali recimo mogu da napomenem da si u prvoj zbirci Nervi od Wolframa pokušao da razmisliš čvorište, kako si ti rekao, čvorište od Wolframovih niti, odnosno te misli, odnosno procese kako dolazi u stvari do stvaranja književnosti. Pa da ostavimo analizu Sumovrata kritici i vremenu, da pokaže šta se piše tu i ta komunikacija s tradicijom koju čujemo i Videh Troju i Crnjanskog i sve ostalo što se u njoj još može naći. Htio bih da te pitam recimo samo jedan motiv odakle to dolazi, baš čelik. Zašto baš čelik?
To je bila naime jedna šala svojevremeno kada smo, ja i prijatelj, još bili u studentskim danima, jel te, lud studentski život i kako već sve to funkcioniše. I onda smo u jednom momentu počeli zaista da razglabamo motivu baš Čelika. Dakle, on su našoj književnosti, dakle, na stranu što je to jedina bajka, bar iz mog čitalačkog iskustva, gde glavni junak, suprotno svim propovim pravilima, bar opet koliko sam ja uspeo da ispratim, u jednom trenutku strada. Jel te, da bi onda uspeo ponovo da se vrati. Pritom tu je verovatno i ono dečačka opčinjenost filmom Čudotvorni mač, gde Rade Marković se suprotstavlja Milivoju Živanoviću, opet ulozi baš Čelika, jel te, onako, krajnje bizarno za ono vreme uopšte samo po sebi. I tu je naravno i ona zbirka otkačenih polubiografskih anegdota Dušana Prelevića Preleta, kako je umro baš Čelik, ali tu je, čini mi se, i Davičova poema istog imena, dakle, koja je mene apsolutno ostavila bez teksta kada sam shvatio koliko suštinski pesnički jezik može da bude nešto snažno i koliko samim zvučanjem samo može svašta da se pojavi. Dakle, baš Čelik mi je bio interesantan kao, a to sam shvatio nakon pisanja, jel te, u suštini, dakle, kada čovek može da se distancira od onoga što je stvorio, to bi na izvestan način bila metafora za ono što bi Freud i Jung već ko redom nazvao id, tako reći, dakle, ono što možda ne daj Bože da postanemo, dakle, to bi bio Dr. Hyde, pardon, Mr. Jekyll, jel te, Dr. Jekyll i Mr. Hyde, dakle, to bi bio Mr. Hyde, pardon. Dakle, jedno biće koje je zatočeno u nama i koje samo u retkim prilikama može da izađe napolje, a i na kraju kraja pokušam sebi da dam odgovor, ako je taj baš Čelik to neuništivo biće na početku zatočen u buretu i traži vodu, jel te, da bi izašao napolje, kako je uopšte i bio zatočen. I onda sam pokušao sebi da dam drugčiji odgovor, da je suštinski baš Čelika kao takvog nemoguće je u potpunosti uništiti, nemoguće je da propadne, dakle on može da bude samo iznova utamničen našom borbom sa, uslovno rečeno, tim podsvesnim idom ili već kako posmatrajući, ali da je nešto što suštinski ne možemo da uništimo. A sam motiv kao takav, kako bih rekao, glava od Čelika, prosto tvrdoglavost ili, ne znam, na nekom podsvesnom nivou možda je to i zaista na izvestan način najbolje opisivanje mog karaktera. Dobro, onda hajde napravimo presedan da te zamolim da pročitaš nešto od baš Čelika iz tvoje zbirke Sunovrati sad. Svakako. Dobro, nećemo baš finale baš Čelika da ostavimo nešto čitaocima, jel te, da ne budu spojleri. Evo ručak baš Čelika. Baš Čelik sa jetrom od tuča na pluća mi ulazi. Utrobu drobi i na štapiće drob mi ruča. I na pamuk dušu mi vadi. I srče na slamku, na tanku travku, baš Čelik veći od gladi. Zube mi gvozdenom vilicom rska, a svoje čačka mojom bedrenjačom. Baš Čelik je večan, a ja sam trska. Pije mi oči iz naočari, u dioptriji gleda gde je musav. Na kraju se uplaši da, vadeći fleke, stomak ne pokvari. Hvala. Dobro, sad bih da pređemo malo na neke projekte koje ti organizuješ. Ja ću sad ovo morati da pročitam jer toliko toga si organizovao i izmislio da prosto je neverovatno za čoveka da to sve zapamti. Pa između ostalih tu su Novosadski festival knjige Nofek, časopis Srp, časopis Noema, portal Poenta, organizacija Kovači kulture i jesam li nešto zaboravio? Za sad bi to bilo to otprilike, ali ima još planova, ali da ne malerišemo unapred, jel te, što se kaže. Pa hajde malo, pošto je ovde usmereno na studente iz Beča i na ljude koji se interesuju za našu književnu scenu, da malo opišeš po neki možda, ako ne možeš sve od tih projekata i koje su namere i šta stoji iza toga i kako si zapravo došao na ideju da nešto od toga osnuješ. U suštini, manje više, ono gde sam se zaista pojavio kao osnivač, to je najskoriji projekat za sada Kovači kulture, koji u planu ima izdavačku delatnost, ali o tome ćemo, jel te, već u budućnosti da vidimo kako i šta. Ono što je meni lično izuzetno drago, to su dva časopisa Srp i Noema. Srp je iz Prijedora i Banja Luki, glavni urednik Milan Milošević, jedna neverovatno otkačena, dakle zaista ludačka, tvrdoglava faca sa kojom je milina sarađivati. Časopis je, kako bih rekao, kombinacija intervjua, eseistike, poezije, filma, stripa, dakle, apsolutno sve što može da se zamisli, naravno tu su, jel te, i detektivski romani
noir prilozi i tome slično, jel te? Dakle, časopis izlazi povremeno, jel te? Milan je insistirao na tome i tu sam manje više saradnik, čini mi se, od 3. broja otprilike, a uskoro sam postao, jel te, član uredništva. Sad spremamo novi broj koji će po mom skromnom mišljenju biti možda i najjači od samog početka časopisa. Napunili smo ga svakakvim prilozima, dakle nešto što bi zaista moglo da bude kvalitetan presek stanja na trenutnoj književnoj sceni. Noema je časopis koji izlazi kao zvanični časopis Filozofskog fakulteta Univerziteta u Banjoj Luci, gde takođe imam zaista privilegiju i čast da sarađujem s jednom sjajnom uredničkom ekipom. Časopis je uglavnom zamišljen tako da bude sačinjen od naučnih priloga, dakle humanistički časopis pre svega, dok ja opet imam priliku da uređujem onaj književni deo gde se trudim, jel te, da objavljujem što je moguće bolju poeziju i prozu i iskreno govoreći, trenutno najnovijim brojem sam izuzetno zadovoljan što se tiče književnih priloga i mislim da će u budućnosti biti samo još bolje. A potom imamo, jel te, Novosadski festival knjige i Poentu. Poenta je suštinski portal udruženja građana Poenta koje organizuje Novosadski festival knjige. Dakle, tu sam sa sjajnim kolegama Milanom Ćosićem, Nikolom Ravosavljevićem, Markom Kovačevićem, Draganom Lisić. Novosadski festival knjige, ja sam se pridružio od prošle godine, dakle od 3. U šali smo ga nazivali, jel te, jubilarnim i zaista jedno jedinstveno iskustvo u čovekovom životu, a učestvovao sam na prvom i na drugom. Na prvom predstavljajući upravo svoju prvu knjigu Nervi od Wolframa, kada sam ipak malo zbog životnih okolnosti, iako sam pozvan, nisam bio u mogućnosti da se priključim organizaciji i svemu ostalome, a na drugoj sa predstavom San letnje noći, jel te, gimnazijskih učenika, koja je bila izuzetno propraćena, tim pre što je posle nas nastupao Matija Bećković, jel te, tako da su klinci imali priliku da nastupaju pred praktično 800-900 ljudi, što je bilo možda jedna od najposećenijih pesničkih večeri u Novom Sadu na otvorenom u posljednjih nekoliko godina. Dakle, ideja na Nofeku jeste da promovišemo kao s jedne strane književnost mladih, a sa druge strane i najrazličitije moguće čitalačke ukuse. Dakle, nismo hteli da se isključivo ograničimo na isključivo književnost mladih, isključivo na popularnu književnost, isključivo na underground književnost, nego da to bude zaista događaj za sve, da bude propraćen muzičkim nastupima, da bude propraćen dramskim nastupima, odnosno pozorišnim, da budemo u mogućnosti da dovedemo sjajne mlade autore. Recimo, prošli put smo imali priliku da ugostimo Aleksandru Batinić, jel te, Filipa Grujića i tako dalje, dakle zaista glasove svojih generacija, bar po mom skromnom tumačenju. Potom imali smo tu priliku da za završni čin dovedemo Vanju Bulića, što je meni bilo krajnje interesantno iskustvo, moram da priznam, tim pre što je dan pre njega nastupao Gojko Đogo. Dakle, zaista šareno na najrazličitije moguće načine. I ideja jeste suštinski da se knjiga opet približi čoveku. Imali smo priliku da organizujemo i Nofekov sajam knjige, odnosno pozvali smo, i to je ove godine bio novitet, uglavnom ljude koji prodaju polovne knjige, dakle antikvarne i tako dalje, i kako bih rekao, dakle ljudi zaista žele knjigu, to je neverovatno, dakle ljudi su dolazili od 10 ujutro, odlazili su u 11 uveče, to je bio celodnevna prodaja knjiga, dakle u jednom momentu sam snimio ljude kako uzimaju i sa upaljenom lampom na telefonu pretražuju naslove već duboko u noći. Tako da mislim da mit o tome da se kod nas ne čita, da ljudi ne žele knjigu, suštinski pre svega ograničen time što se ljudima nameće određen izbor, jel te, mi vidimo da su danas knjižare manje više uniformne, jel te, nezavisno od toga da li su popularne ili su pak alternativne, ali uglavnom knjižare nude jednu izdavačku opciju, odnosno jedan senzibilitet, jel te, opet se vraćamo na tu veselu reč. Tako da spremamo, ako Bog da, na jesen Nofek 4, trebalo bi da bude još otkačeniji i pozitivniji, ja se iskreno nadam. Ovog puta ćemo se truditi da angažujemo još više mladih, koliko to naravno prilike i sredstva omogućavaju, i ja se iskreno nadam da ćemo time zasnovati jednu tradiciju, tim pre što bi 2021. kada je Novi Sad, jel te, zvanična evropska predstavnica kulture, mada je to suštinski po samoj svojoj strukturi već duži niz, jel te, decenija, da budemo bezobrazni da kažemo i vekova na kraju krajeva, tada bi trebalo da bude 5. Nofek, dakle, i mislimo da će to biti prilika proslavimo jedan sjajan jubilej i da time zasnujemo konačno nešto i za početak da pokažemo, postavimo primjer kako mladi ljudi zaista mogu da osnuju nešto bez potrebe da se oslanjaju na, kako bih rekao,
književno-kuloarske veze i tome slično. Dakle, ceo projekat je finansiran od strane pokrajinske vlade, ako se tako zove sad, u svakom slučaju od nadležnog, sekretarijata za sport i omladinu, čini mi se da se tako tačno zove, a poenta je suštinski portal koji smo zamislili kao svojevrsnu antologiju pre svega pesništva mladih, ali ja se nadam da ćemo uspeti sad, počeli smo polako, ali sigurno da to proširujemo na književnu kritiku pre svega, i moja želja jeste da tu okupimo mlade ljude koji se ne plaše da kažu šta misle, dakle da imaju prostor, da nisu ograničeni brojem reči, slova sa razmacima i tako dalje, već da zaista mogu da kažu šta misle, ono o čemu misle, dakle opet da ih ne ograničavamo, da ne bude ja ti dam knjigu o kojoj pišeš, nego ako hoćeš da pišeš o novom izdanju bukvara, nema nikakvih problema, dakle prostor gde može da se jasno kultiviše misao onih najmlađih, tako reći. Sjajno, to su, mislim, sjajni projekti. Voleo bih da postoji više ljudi koji toliko rade na književnosti, na njenoj promociji, afirmaciji. Ali interesuje me, pomenuo si nekoliko puta ko sve vas podržava u tim projektima, pa me interesuje kakav je odnos države i kakve su mogućnosti uopšte za osnivanje toliko udruženja, tolikih projekata i tako dalje. Kako se ti osjećaš kao neko ko je toliko stvari pokrenuo, da li od države ti dobijaš zapravo podršku ili je to onako kako uglavnom čujemo da je vrlo malo sredstava određeno za kulturu napred i da je jako teško dobiti određena sredstva i podršku od države, jel? Pa u suštini koliko sam ja sad imao iskustva, mislim do sada, mi smo prosto pisali projekte i dobijali smo deo sredstava koji su bili, predviđeni za takvo nešto. Tako da iskreno govoreći nisam ulazio više dublje u mehaniku svega toga, pa ne bih mogao ni da grešim dušu, a opet ni da dajem komplimente, bez jasne utemeljenosti. Dakle, suštinski za sve što smo tražili podršku, dobili smo, tako reći. Tako da sad opet verovatno postoji drugčije iskustvo, zaista ne znam, dakle, što se toga tiče, ali ja mislim da uvek prosto postoje ljudi koji prepoznaju želju nekoga da ostvari nešto korisno i vredno. Dakle, ako opet to neće biti 100% budžeta je godine predviđenog za kulturu, za omladinu ili kako god već to tumačili, uvijek će biti nešto sa čime čovjek može da se izbori. Na kraju kraja, budimo objektivni, kod nas je neretko kroz istoriju bila varijanta pomoću štapa i kanapa. Dakle, imamo momenti kada Jovan Skerlić nije imao više mogućnosti da nađe saradnike, pa je za noć sedao i sam pisao po nekoliko priloga da bi ispunio taj časopis. Dakle, uvijek je bilo takvih trenutaka uz manju ili veću podršku. Naravno, mi kad kažemo očekujemo podršku države, uvijek se vraćamo na ono zlatno doba, Titine Jugoslavije, što se kaže, i sve ostalo, ali opet treba imati u vidu tada je postojao pritisak nekog drugog tipa, tako reći. Dakle, imali smo situacije, primjer radi, bar što moj urednik svedoči, kada je bio Nenad Grujičić, kada je bio urednik časopisa To jest studentskog, dakle, kada je umro Tito, pronašli su u časopisu nekoliko, novom broju, To jesta, nekoliko tobožnjih aluzija na Brozovu smrt, nakon čega su sledile isleđivanja i sve ostalo, ideološki i partijski pritisak i sve redom. Dakle, opet mislim da, kako bih rekao, možda i bolje nemati do te mere taj tip podrške, da tako kažemo, jer što veća podrška, čini mi se, bar u izvesnoj meri kod nas možda tako funkcioniše, ne znam da li danas, ali do sad je svakako bilo tako, naročito u tom zlatnom periodu naše književnosti, što veća pomoć, to i veća želja za kontrolom nečega. Tako da, kako bih rekao, mislim da uvek energija mladih treba da bude ono što će da pobedi. Dakle, ako to zaista postoji, naći će se način da se to ostvari. Na kraju krajeva, da budemo objektivni, 90-ih kada nije bilo novca, mnogi pesnici su izdavali knjige sa nazad, ogromnim logovima mesara, roštiljnica, rakidžinica i tako dalje. Dakle, u najgorem slučaju uvek postoji neko ko će hteti to da prepozna i da pomogne, ali to opet ostaje izvestan pečat i dokument o vremenu u kome tako nešto postojalo. Tako da ne ureknem, za sad sve dobro funkcioniše, pa ćemo da vidimo kako i šta u budućnosti. Nadamo se da će biti i više sredstava, hvala Bogu, ali isto se možemo svečano da obećamo da ih nećemo zlupotrebiti i da nećemo dopustiti da nas novac pokvari, jel tako? Da. Dopada mi se ovo kao poruka, sve što smo tražili to smo i dobili, jer to je obično kod nas kao neka kletva, kao neka
kao neko tuženje nad sudbinom, jel, ali zapravo čini mi se da mnogo mladih ljudi odustaje unapred od nekih projekata zato što misle da neće dobiti, jer imaju neko predubeđenje u to da je jako malo novca određeno za kulturu i da se njihov projekat neće podržati, ali eto, možemo sa tom porukom, sve što smo tražili, to smo i dobili u pozitivnom smislu, da ti tražimo da nam pročitaš još nešto iz tvoje zbirke Nervi od Wolframa. Jel? Važi. Iz Nerva možemo, ako se slaže, knjigu Postanja, meni lično jedna od dražih pesama i kako bih rekao, uglavnom je glavolomka, da tako kažemo. U početku beše reč, bol. Bog oseti bol i strah od samoće. Bog sačini čoveka. I on oseti bol i strah od samoće. Bog sačini ženu. I ona oseti bol i strah od samoće, jer čovjek je pre nje imao Boga. Svi su osjećali strah od bola života u samoći i to su nazvali ljubav. Čovjek i žena su izdali ljubav i Bog je ostao sa bolom i bol je dao čoveku i ženi. Osjetili su bol gladi i strah od smrti i ubijali su da prežive. Osjetili su bol hladnoće i strah od smrti i zatvorili se u zidove. Osjetili su bol iščekivanja ljubavi i strah od prevare Božije i Boga ubili. Osjetili su bol iščekivanja bola i strah od prevare sopstvene i Boga vaskrsli. I Boga su ljubavlju nazvali da bi bol razumeli. Bog koji osjeća ljubav, a koji ne osjeća bol što čovjek osjeća strah od bola bez ljubavi, što žena osjeća strah od bola bez ljubavi, nije moj Bog. Ne bez straha od bola bez ljubavi, ne bez od straha od bola u ljubavi, ne bez bola od straha od bola u ljubavi, ne bez ljubavi zbog straha od bola. Ne bez večitog stradanja u ljubavi da bi se izbegao strah i da bi se izbegao bol, veći od onog koji se osjeća u ljubavi. Hvala, voleo bih da vidim nekog savremenog tumača, da raščivija sve to što si napisao tu, jer obično se u savremenim tumačenjima traže nekakvi narativi i sižeji pesama, ne znam zbog čega, kao da je to nekakva proza ili kratka priča, pa bih voleo da vidim takav jedan pokušaj, jedan esej o tvoje pesme Postanje. Pa bližimo se kraju, pa bih te pitao ako možeš da nam malo daš iz te tvoje perspektive iz Novog Sada malo uvid u novosadsku književnu scenu, pesničku scenu, jer prošli put smo čuli nešto od Irene Plavović o beogradskoj književnoj sceni, pa bih sad malo da dam prostora i tebi da kažeš nešto o vašoj savremenoj produkciji. U suštini mislim da imamo za sada solidno izdavaštvo, dakle, ako pogledamo ovde imamo Prometej, imamo Kulturni centar Novog Sada, Matica Srpska, sa svojim društvom novosadskih književnika, časopis Međutim takođe. Mi smo uspeli da osnovimo Pointu, naravno tu je Brankovo kolo gde i sam objavljujem i gde zaista ima solidna produkcija mladih pesnika, da tako kažemo, na godišnjem nivou. Zatim mogli bismo tu da dodamo i Međunarodni festival poezije koji se održava svake godine. I iskreno mislim da sve veći i veći broj mladih ljudi pristupa poeziji. Sad, da li je to suštinski zbog toga da što Novi Sad postaje zvanično prestonica kulture, te sve veći broj projekata tog tipa koji potencira upravo prisustvo mladih izaziva takvu reakciju, ili prosto zato što Novi Sad ima već, čini mi se, vekovima jednu izuzetno izraženu i jaku pesničku crtu, dakle od Zaharija Orfelina na ovamo ne postoji suštinski ni jedan ključni knjižno-istorijski period kod nas gde neke Novosađani nisu umešali svoje prste na ovaj ili onaj način, najpozitivnijem mogućem smislu govoreći. Tako da mislim da za kroz par godina već Novi Sad polako ponovo može da kaže da je dobio svoj pesnički identitet, legitimaciju za beskućnike, kako bi to nazvao profesor Stanić u svojoj knjizi o neavangardi. Mislim da postoje polako ponovo prepoznatljivo, manje više što postoji zaista jedan poetički pluralizam, ali osjeti se jedan, čini mi se, pozitivan duh, da tako kažemo, nešto što je izuzetno konstruktivno, nešto što će kroz neko vreme dati kvalitetne plodove i čemu ćemo moći da čitamo u udžbenicima kroz nekih 50-60 godina, Na stranu, što se trudimo maksimalno, bar koliko je u mogućnosti meni i mojih kolega sa kojima tesno sarađujem, dakle da uspostavimo veze književne sa Beogradom, sa drugim centrima, sa opet Banja Lukom,
Nadamo se da ćemo uspeti da se povežemo i sa Temišvarom u nekoj prilici, koji će takođe biti prestonica kulture. I mislim da zaista jeste u tim vezama nešto što može da garantuje novi pesnički identitet ne samo Novog Sada kao centra kulture, nego zaista na celom planu srpskog jezika. Dakle, ono što nam je nedostajalo, čini mi se, prethodnih 20-25 godina, što je glavnom bila neka burazerska logika, ne znam kako to drugčije da nazovem, mislim da može da bude transformisano u vremenu koje nadolazi, ali naravno na nama je, pre svega da se jednog takvog posla poduhvatimo, što rekao Čika i ova zma, gde ja stadoh ti produži, što ne mogu, ti ćeš moći, tako. Tako da samo mislim da se ne treba plašiti izazova, makoliko taj posao izgledao nezahvalan, ali opet treba imati u vidu da i najveći velikani našeg stvaralaštva nisu prošli bez bar nekoliko godina u zatvoru, Laza Kostić je svako malo bio hapšen, znamo kakva se tragedija dešavala Zmaju, da ne idem tek dalje od romantizma, na ovamo, hvala Bogu, uvek je bilo slučajeva da onaj ko odluče se bavi pesništvom strada, da li na ličnom planu ili pak od strane okoline, ali to je jedan izazov koji zaista retko šta može toliko da nagradi, ali isto tako retko šta traži toliku žrtvu. I ako zaista kopamo po sebi i uvidimo da to ima smisla, onda zaista nikakva žrtva nije premala. Tako da ja sam iskreno optimističan, verujem da će kroz par godina srpsko pesništvo opet dobiti zaista jake injekcije mlade krvi i da možemo da se nadamo novim poetičkim rešenjima i da ćemo imati prilike da čitamo nešto novo i drugačije, da tako kažem. Da, ali sad pomenuo si nekoliko puta nove pesničke generacije, a sećam se jednog tvog teksta, čini mi se na Noemi da je to izašlo ili na Kultu, Kult nismo pomenuli, to bi trebalo pomenuti. Bravo, da, moja greška. Da, čini mi se da si pisao baš najmlađoj pesničkoj generaciji, pa možda možeš da kažeš da li je tvoj sud možda sad promenjen i uopšte kakav je tvoj sud o toj najmlađoj generaciji. Pa kao što rekao ono ranije kada smo govorili o srednjoj školi i tome slično, dakle ima zaista mnogo mladih danas piše poeziju, ali treba se vratiti, mada ja lično nisam toliko zaluđen Eliotom, ali on zaista ima poentu kada kaže da poezija se javlja kao jedna pubertetska potreba, praktično želja da se izrazi ono što je unutra. I onda zaista postoji diskutabilno do koje mere će ono što nas okružuje ubiti želju da se izražavamo pesnički kod nas. Dakle, naravno uvek postoje oni koji nisu spremni da priznaju sebi da suštinski kod njih poezija nije nasušna potreba, da tako kažemo, već pre možda želja da se bude pesnikom. Dakle, ja kad sam počeo da pišem poeziju, posljednja stvar koju sam hteo jeste da jednog dana budem pesnik ili da uživam bilo kakav ugled koje to zvanje može da donese čovjek u savremenom društvu, ali mislim da, kako bih rekao, uvek postoje oni mladi koji nisu sposobni da prebace više od one svoje omiljene lektire. Njih će uvek biti. Danas prosto više ljudi piše, za početak više ljudi. Ali evo, neka uzmemo recimo da čitamo tekstove Janka Tufekđića iz 30. godina, vidjet ćemo da je njegov sud o poeziji mladih apsolutno identičan. Dakle, uvek će postojati oni koji pišu intimističku liriku koja ne premaša nikakav horizont očekivanja, ali da isto tako postoje oni koji su sposobni da se tradicijski nastave na ono što njima odgovara, pa bilo to jedna jezikolovna tradicija koja ide od Kodera preko Vujice Rešina Tucića na ovamo, bilo da je to hermetično pesništvo, neosimbolističko, transsimbolističko, transneosimbolističko, kako god to nazvali, bilo da je to jedna želja da se nastavi ekspresionističko-romantičarska linija u našem stvaralaštvu. Bitno je samo da se pruži ruka onima mladima kod kojih se prepozna da je poezija, kako bih rekao, da je proizvod jedne duhovne zrelosti. Dakle, njih, hvala Bogu, uvek ima, ali pitanje je samo, treba stvoriti takvu atmosferu da oni ne osete strah da objave svoje stvaralaštvo. Dakle, ja sam sada u Noemi imao tu zaista za mene ličnu čast da objavim jednu pesmu, jednu pripovetku mog dobrog prijatelja i kolege sa studija Dušana Karabasila, koji nije hteo da objavljuje već 3 godine unazad koliko ima da sam ja prvi put čuo tu pesmu, jel te? Dakle, potrebno je, čini mi se, zaista stvoriti taj duh gde može da se oseti da je poezija nešto što je poželjno, da čovjek ne oseti potrebu da se oseti nepoželjni među svim onima koji zatrpavaju svakodnevno internet svojim, uslovno rečeno, pubertetskim maštarijama i manje više pokušajem dopisivanja onoga što su stvorili njihovi književni uzori.
Mislim kao da Laza Kostić nije apsolutno zaokružio svoje pesništvo, pa je potrebno danas nadovezivati ga. Dakle, ovo govorim, jel te, kao sa iskustvom uređivanja već pomenutih časopisa i kao neko ko je imao prilike da čita stvaralaštvo onih koji, kako bih rekao, koji su uglavnom stali kod svoje omiljene lektire 1914. eventualno 1952. i 3. godine, tako reći. Dakle, to bi manje više bio moj sud. Jasno, rekao si da je poezija jedna vrsta stradanja i da su svi pesnici u prošlosti negde odredivši se da će biti pesnici zapravo odredili put stradanja. Pa sad za kraj da te pitam koji su tvoji sledeći planovi, gde ćeš to dalje da stradaš? Dobro pitanje, moram da priznam. Dakle, za početak, jel te, planiram maksimalno 2020. i 2021. da posvetimo razvijanju upravo naše delatnosti u Novom Sadu, a i šire. Dakle, što se tiče Poente, što se tiče Noeme, Srpa, Kovača kulture i još planova koji su naravno za sada na čekanju. Ove godine me nadam se čeka i zvanično prvo predstavljanje Sumovrata, vidjet ćemo kad prođe, jel te, ova morija napolju i sve ostalo, kako će ponovo moći da izgleda književni život, ali mislim, iskreno govoreći, da ovo sad stanje koje nas primorava da se vratimo malo u svoje 4 zida, u sobu koja je režija, kojoj ne može da se baci koz da bi se ona učutkala kao kod Pope, jel te, da će ponovo vratiti ljude, da će ih još više učiniti željnim, jel te, takvih događanja. Što se mog ličnog stradanja tiče, trenutno sam uzeo da eksperimentišem i da se igram sa različitim tonovima u pesništvu. Dakle, više sa poezijom koja se govori, malo se igram sa dijalektima, malo sa dečijim, staračkim govorom, sa stereotipima, pokušavam da povežem sa nekim svojim glasom. Vidit ćemo kako će to funkcionisati, to je ono što se tiče unutrašnjih stradanja, a što se tiče spoljnih stradanja, to ćemo videti kada izađemo iz karantina, šta će nas sačekati napolju. Ostaje da vidimo. Hajde za kraj nam onda nešto pročitaj još od tvoje prezanimljive i eksperimentalne jezičke poezije. Da vidimo. Hajde, mogli smo onda nešto iz rukopisa, čini mi se, ako se slažeš. To bi bilo sjajno. Pesma koja je nastala neko vreme nakon Sumovrata, kaže ovako. Ne našavši puta, zalutah u mraku i siđoh na zemlju. U trulu kloaku gamiža i sikta. Dim i gnjulež žuta pahnuše iz vira. Nestalo mi puta, nestalo svemira. Ulepljena kosa uramila lice, a ljigljež do nosa. S galerije skiče krvoseče. Krila s zakrpom od mesa, a uzde od žila. Njihovi jahači silaze sa sedla i režu mi grlo. Jede im se knedla. A unutra ništa. Uplašeno tiče prekinutog peva, a ne zna da viče. Krvoseče jahač poteže za kamu na ocijaju svetla da urezbi tamu. Tanko ga se vrata goluždar vrpolji, ozgo odjekuje prikolji, prikolji. Jedni se vitezi dadoše u tražnju, treba ga mršavo ispeći na ražnju. A druga bratija što je mogla bolje, dovukla džibrane i rakije rolje. Ono što preosta raduje se lešu. Spremaju lomaču 2 kamena krešu, koliko su gladni jeli bi i presnu, da posle gozbe uzdriguju pesmu. Podmetnuh im sebe. Pile izmigolji, a ozgo još jače zakolji, zakolji. Bog zna kud je ono izbeglo u dalje, neće znati koga niti oklen šalje. Nastavit će pesmu, pronaći će vrata gde ištiju reči peva nezaklata. Operjaće krila, leteti u sunce, svi će sebi gnezdo, hraniti mladunce. Bože, da li će onaj što reči joj skuplja znati da je nikla iz mog mrtvog truplja, da li će u njenom letu iznad bare videti i moga tela lešinare. Čuli smo malo Brane Petrovića pri kraju. Ima definitivno, da, on je u poslednje vreme, čini mi se da me zaista kupuje za početak svojom neverovatnom sposobnošću da kazuje svoju poeziju, a potom, jel te, i naročito ludačkim antologijskim pesmama, uopšteno ceo krug, Brano Petrović, Aleksandar Sekulić, Milan Nenadić takođe, kog sam imao retku čast da upoznam ove godine, retko neverovatan pesnik, bar iz mog čitalačkog iskustva, Milisav Krsmanović, Slobodan Stojedinović Čude, dakle jedna krajnje interesantna i pomalo, čini mi se, potisnuta pesnička linija u našem pesništvu, sve se to počelo da sliva polako. Pa ćemo da vidimo šta će iz tog okršaja da nastane.
Odlično. Čini mi se da si nam ovim razgovorom dao i domaći zadatak šta bismo mi morali da pogledamo još, koji na našu sramotu nismo pročitali neki od navedenih pesnika. Pa ovde završavamo razgovor od prilike, pa bih samo hteo da te pozdravim i da ti poželim puno uspeha u sledećim projektima i da kad izađemo iz ove sad trenutne situacije, iz karantina, da se nadam se vidimo i da napravimo neke veze između Novog Sada i Beča. To svakako, to je bilo sjajno, ja ti se zaista zahvaljujem na divnom razgovoru i pozdravljam apsolutno tvoju ideju za jednim ovakvim projektom, tim pre što uživao sam slušajući prethodni intervju, ovaj sam manje više već preslušao i moram reći da mi se dopada, a unapred očekujem, jel te sa nestrpljenjem i sve sledeće ako Bog da. Hvala, Rastko. Vidimo se.